Ej ljudi, javno su Battle Passu, kao što vidite, tek je bukvalno stigla sezona, sad sam update-ova, tako daj da vidimo šta ovdje ima. Nisam ništa gledao pre ovoga, naravno vidio sam sliku koju stavljali teaser i to, tako da znam da Transformers su tu, što sam jako hypan, ali ajmo da vidimo sad šta imamo. Dobro, ovo nas ništa baš ne zanima. Pad, prvi skin koji se dobija. Okej, ne izgleda toliko loši skin. Izgleda malo slično što smo imali onako preskinove na tu foru, ali ima neki zero point sat, što je zanimljivo, okej, dalje. Najs, imamo C, da vidimo ljudi ovaj skin, ok, ovaj skin je užas. Vratno najgori ovom Battle Passu, već vam mogu reći, imamo free glider, free epic glider, okej. Za sve free to player igrače, ovdje što se dobilo ništa free, ništa specijalno. Dalje, dalje imamo loading screen, šta mi pokazuješ Battle Pass? Okej, onda imamo, ovaj backpack je cool, okej, ovaj backpack zapravo dobar, ako ima još stylova, ovaj backpack imamo sličan zapravo od... Kako se zove, znate oni što ima naočare, ima isto kristal na leđima, ali ove se u Battle Passu. Da, ovo skin je užas. Dalje, imamo pickaxe. Okej, okej, ovaj pickaxe možda prođe. Free backpack, znači ovo će svaki default imati ove sezone. Dalje, ukiku, nice. Onda imamo zeleni style za taj pickaxe, imamo glider. Okej, ovo je zapravo clean glider. Ovo me zapravo sviđa, ovo ide jako, izgleda kuvan zemaljski malo. Imamo emote. 10 spajljiv, batili sa onaj mim, ljudi, znate onaj mim sa onim psom. Wow, nisam rekao da će to ubaciti. To je dosta random mim da ubace, ali okej. Iskreno, ovo je okej kurijelo. Dalje imamo vulkan. Ovo je clean pad, okej. Clean backpack. Aha, ovo je onaj lik. Oh my god, pokazuje ti zonu. Nešto pokazuje na backpacku, ne znam šta je, ali... Da, nisam tačno siguran, ali nešto pokazati na backpacku, to moram da vidimo šta je. Onda, ova ljudi, aha, zašto je čovek? Nadam se da neće biti čovek. Ali ovaj lik ljudi ima kao masku i zapravo izgleda kako cool, mi da će biti tu style. Da vidite, ovaj tu. Njegov pickaxe, uuu, u jednoj ruci. To je zapravo prilično dobro za Battle Pass. Oh, wow. Ovaj lik ima dobar set. Uuu, ovaj glider mi se sviđa, ovaj glider baš dobar. Nice, okej. Da, vidite ljudi, Deep Walker. Relic, znači Deep Walker se zove. Vidite, ima tu masku, samo što onaj drugi style ima kao crveno-beli style. Onda dalje, imamo backpack, oh my god. Zapravo, izgleda nice, ali pomeraju se, nemam pojma, ne sviđam se to. Ljudi, ovaj Battle Pass nije loš, iskreno. Ovaj Battle Pass, mislim, skinovi nisu liko, ali sve ostalo, mislim, ovo je odličan glider. Ovo je bukvalno, i ovo je free, wow, free glider ove sezone. Vidite, skinovi su užas, šta je ovo? A, to je ona? Maripo, oh my god, to je ljudi ona, ali what the f? Bez maske. Okej, zanimljivo. Onda imamo... Okej. Još jedan emote. Okej, ovo je nice, ovo je također free. Dvijemo da li bi još neki free emote. To je da li bi još neki emote. Mislim da nije, da, mislim da nije bio neki emote. Da, bukvalno, ovo. Okej, nije specijalno, iskreno. Taj emote nije baš nešto. Da vidimo dalje. Ljudi, ovdje stignu na tier 100, da vidimo šta imamo na tier 100. Mislim, znam već šta ima, ali zanima me. Onda... Ovo niko neće nositi. Dalje imamo... Okej, neki... Šta je velik? Aha, ovo je onaj glavni kao... Sat, ovo je dosta cool, ovo slaže za onaj skin iz pustinja, ako znate na šta mislim, ovo je pickaxe užas. Eee... Da mu je takva faca. Sorry, koliko izgledate, ali... Lorenzo. Okej, izgleda ko... Izgleda glupa. Izgleda ufurano. Onda, uuuu... Ovo je nice pad, još dobiješ ove oblake. Oblaci ne znam baš koliko će pomoći, ali... Okej, cool. Nisu obični glideri, nakon zapravo... Potrudili se kod glidera. Dramatic flares. Okej, nice. Ovdje kao izgleda bolje, ali dalje. Neću ga nositi nikad. Onda imamo free pickaxe ove sezone, znači level 78. Okej. Aha, to je njeno. Izgleda ko Ashuna. Nisam mislim na Ashuru, mislio sam na Ender Otsutsuki. Legendary emote. Što je imali pre? Ne znam se legendary emote-o. She bad, bro. Ne gdje, stvarno kako zove, izgleda kao iz Naruta. Bukvalno izgleda kao iz Naruta. Dalje imamo... Ok,
Okej, okay, pickaxe, još jedan style. Onda imamo Timeless Era. Okej, okay, ovi style su mnogo bolji nego običan onaj. Ovdje zapravo izgleda dobro. Dobro, ovo ne znam baš liko, ali ovo skap mi izgleda cool kao japanski style. I konačno ljudi, uuu ljudi, ovo je jedan od najhype Battle Pass game ljudi. Attack on Titan definitivno prvi, ovo je sigurno u top 5. Rekao bi da ovo je sigurno u top 5 mojih. Wow. Autobots. Assemble. Dalje imamo, okej. Okay. Da imamo da njegov pickaxe. Okej, okay, ovo je njegova sekira. Iz filmova i to. Oh my god, ljudi. Optimus Prime u Fortnite, ne mogu da verujem, ljudi. Oh, koliko je sick. Otliko sick. Okej, okay. I to je tier 100, jel? Da, to je to. Znači, tu dobijet njegov emote. Da uradi to nešto sa rukom. GG's. Okej, okay, da vidimo da li imaš nešto bonus rewards. Aha, ovdje imamo druge boje. Da, vidite, ima druge boje, što je dosta dobro. Ovdje... Druge boje ovoga, okej. Okay. Jel Optimus Prime? Oh, i on ima style. Nice. Double pickaxe, da vidimo šta on ima. Battle tested, okej. Okay. Kao izudaran, okej, okay, okej. Okay. Sviđa mi se to. I onda imamo upitnik, uuu. Nadam ćeš nešto dobiti Optimus Prime. Quest rewards. Jel ovdje imaš Optimus Prime, iskreno. Samo me to zanima. Okej. Okay. Oh, da ljudi, imamo kako se ove i Meowsles. Zaboravio sam na ovo Meowslesa. Pogledajte ovo. Meowsles ufurani. Ali okej. Okay. Nikada neće nositi, ali mislim ono, meme outfit. Paradise Meowsles, da evo ga. Da vidimo. Emote Meowsles. Bilo bi cool zapravo se vidi, možda kad RTX uključi se zapravo vidi. I tu je ljudi naravno Meowsles. Onda imamo još jedan, ok, samo izgleda menja boju svoje odeće. Onda imamo, oh. Imamo freaking lopaticu. Okej, okay. I izgleda da je to to. Mislim da je to to od svega u Battle Passu. Uuu, imamo Optimus Prime, Primal, Optimus Primal, aha, ovaj ljudi kad je postao gorila. Okej, okay, ovo izgleda iz novog filma, da ljudi, Beast Wars, Sonic Swords, yeah. Ovo, vjerojatno neću kupiti ovoga, zašto, iskreno, filmove baš ne valim toliko. Ja volim više one OG, tako da, i da li imaš nešto, mislim da to to. Da, i ja više volim one OG, također, izgleda da mogu da se jašu raptori, što je jako, jako cool. Ali da ljudi, ako kupujete Battle Pass, obavezno pišite kod Sinija, vidite meni si virus u item shopu. I ljudi, šaljite mi sliku ako hoćete na Instagramu ili na Discordu, šta je, ono, sve jedno ljudi. I da, eto ga Battle Pass, naravno kupit ću ga jer moram da imamo Optimus Prima. I sad ćemo to da uradimo i onda, nadam se ga dobiti brzo. Ljudi, hoću Optimus Prima što pre, neću kupovati tirove naravno, ali hoću Optimus Prima što pre. Treba mi taj skin u lokeru. I evo dobijemo ovdje. Na ovaj style, definitivno najgori njen style, ali oni kasnije su zapravo dobri.